Dobroveče. Ceo Zapadni Balkan pripada Evropskoj uniji. To je poručila prva žena Evropske komisije koja je na turneji na Zapadnom Balkanu. Ipak, poseti Ursule von der Leyen prethodila su nekoliko zabrinjavajućih signala koji su se odnose na evrointegracije Srbije. Prvi je objavljen juče. Prema internom dokumentu koji je portal EU Observer objavio, odnosno imao uvid, u Briselu je pokrenuta rasprava o ukidanju bezviznog režima za putovanje u Evropsku uniju. Razlog je nezakoniti boravak i neosnovani zahtevi za azil građana iz Moldavije, Gruzije i Ukrajine, ali i Srbije i Albanije. Mi smo za mišljenje pitali i Evropsku komisiju i u odgovoru za Euronews Srbije iz Evropske komisije tvrde da Srbija nastavlja sa ispunjavanjem uslova za bezvizni režim putovanja u zemlje članice Unije i kažu da ne mogu da komentarišu navodne procurele dokumente ili stavove koje su iznele pojedine zemlje članice. Ceo odgovor Evropske komisije možete potražiti i na našem sajtu euronews.rs. Ali dan pre nego što je i Observer objavio ove dokumente, britanska agencija Reuters objavila je da Evropska unija zbog straha od reakcije država članica više ne može da garantuje da će 6 balkanskih država postati članice Unije. Ovaj tekst objavljen je pozivajući se na interni dokument i izjave 4 diplomata. Međutim, ono što je za sada zvanično jeste Ursula von der Leyen, koja je poručila da je cilj ceo Zapadni Balkan i Kosovo u Evropskoj uniji. To je ono što želimo, rekla je Ursula von der Leyen, koja je, kao što smo rekli, u poseti ovom regionu. Umeđu vremenu, Ministarstvo za evrointegracije objavilo je istraživanje javnog mnjenja po pitanju ulaska u Evropsku uniju i evo što ono kaže. 57% građana Srbije podržava ulazak u Evropsku uniju, 30 se protivi, dok je 12% neopredeljenih. Iz Ministarstva za evrointegracije ocenjuju da je to najbolji rezultat u poslednjih 5 godina. Srbija je zvanično počela pristupne pregovore sa Evropskom unijom 2014. godine, dakle pre 7 godina, ali i dalje se čini da je taj cilj daleko 7 gora i 7 mora. O evropskim perspektivama, o posuti Ursule von der Leyen i Angele Merkel Beogradu, ali i o procurelim dokumentima večeras razgovaramo sa našim gostima. U studiju su Slobodan Zečević iz Instituta za evropske studije i Dragiša Miječić, direktor Instituta za teritorijalni ekonomski razvoj. Dobroveče. Poštovanje. Dobroveče. Dobrodošli u Euronews veče. Hvala na pozivu. Hvala puno. Nekako uvek kada se priča o Srbiji i ulasku u Evropsku uniju, nameće se i pitanje Kosova, a jedna sveža, vruća tema upravo dolazi danas. Dakle, postignut je dogovor o privremeno rešenje o tablicama na Kosovu. Da li je ovo rešenje, znamo da nije trajno, ali koliko ono može sada da smiri situaciju na terenu i da vodi nekom stalnijem, stabilnijem rešenju? Mislim da je važno što je postignuto rešenje, zato što, kao što ste vi rekli, doprinosi smirivanju situacije, smirivanje, bolje srpska reč, i povlačenju tih vojnih snaga, specijalnih vojnih snaga Albanaca sa administrativne linije, što takođe relaksira situaciju sa naše strane. Mislim da je stanovništvo Srbije na Kosovu, ipak mislim da im je laknulo sad u ovom trenutku, jer znaju da nekakvog ozbiljnog sukoba bar u ovom trenutku neće biti. To je jedno rješenje koje je postignuto, naravno, kompromisno, ali cela ova situacija govori o tome koliko je komplikovan problem Kosova i koliko je naročito komplikovan život našeg naroda na severu Kosova. Stalno su pod pritiscima, pod nekakvim, u jednoj čudnoj situaciji, oni misle da žive u Srbiji, a neko im tvrdi da ne žive. U jednom su u hibridnom stanju, u jednom vrlo čudnom, u čudnoj situaciji, što govori o tome da je ipak potrebno naći neko trajno rešenje za ovo područje. Šta bi u ovom slučaju moglo da bude trajno rešenje na koje bi mogle da se saglase obe strane? Dakle, i Beograd i Priština. Formirat će se to neko telo koje će činiti predstavnici Beograda, Prištine i Evropske unije da se dođe do konačnog rešenja? Pa, pre nego da dođemo do konačnog rešenja,
A mislim da konačno rešenje može biti samo u okviru sporazuma o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine, kada god dođe taj dokument i u kakvoj god formi. Vezano za ovaj sporazum, moramo da naglasimo neke stvari. Ovo je prvi uspešni dogovor koji je izdejstvovao gospodin Lajčak. On do sada nije imao nekih značajnih rezultata, čak je imao problema da dve suprotstavljene strane ili strane u pregovorima mogu da organizuju bilo kakav efikasan sastanak. Kao što znamo, više puta je propadao taj sastanak između Vučića i Kurtija. Ovo je prvi put da se došlo do nekog dogovora. Druga važna činjenica ovde jeste da se pokazalo da jednostrani akti bilo koje strane, u ovom slučaju Albina Kurtija i slanjem specijalnih političkih snaga, nije dovelo do rešenja, već je međunarodna zajednica odreagovala da smanji taj pritisak na Kurtija, da ne dejstuje više jednostrano. I treća bitna stvar da je ovo prvi sporazum koji je potpisan od kad je Kurti na samom čelu vlade Kosova, što bi moglo biti dobar signal kako da se rešavaju nagomilani problemi koji dolaze u buduće. Tu imamo svakako problem zajednice srpskih opština, presude Todosijeviću, ali tu je jedan veliki problem. To je problem pitanja energetike, koji takođe može da izazove sukob većih razmera nego što je ovaj. Tu su još neka otvorena pitanja. Dobro je ovaj model da je uspeo, dobro je da se postiglo rešenje i dobro je da su dve strane najzad našli načina da mogu da kanališu svoje potrebe kroz jedan civilizovani dijalog, a ne specijalcima na severu Kosova. Mislite li da je posuta predsednice Evropske komisije ovom regionu, dakle ona je bila i u Prištini i u Beogradu, zatim produžila dalje po Balkanu, da li je i njena poseta na neki način pomogla da eskalaciju? Sigurno je imala utice, mada mislim da ima utice i prisustvo američkog pregovarača Gabriela Escobara. Nažalost, moram... Kaže da su ga iznenadile, odnosno da ih iznenadila odluka o tablici. Da, ih iznenadila, da. Međutim, u svakom slučaju, očigledno je da Evropska unija ne može sama da rešava probleme, da je tu potrebna pomoć Sjedinjenih Američkih Država, koje u osnovnom krajnjoj liniji, obzirom na prisustvo NATO-a na Kosovu, imaju ipak jednu odlučujući uticaj na situaciju kod Albanaca i opštu situaciju na Kosovu. Prema tome, u sklopu nekog budućeg rešenja, verovatno treba očekivati i neki veći angažman Sjedinjenih Američkih Država. Naravno, za nas ne bi bilo loše ni da Rusija učestvuje u tom procesu. A što se tiče Evropske unije, ona zaista pruža dobre usluge i pokušava da, odnosno okuplja dve strane, stalno pokušava da posreduje, da ih dovede do zajedničkog sporazuma, ali mislim da u ovom trenutku Evropske unije nedostaje ta jedinstvena spoljna politika koju je jedna vojno prisustvo, vojna odlučnost koju imaju Sjedinjene Američke Države. Ursula von der Leyen je došla u Beograd sa nekim pozitivnim porukama u pogledu evrointegracija. Ona je nedvosmisleno rekla da je mesto Zapadnog Balkana, pa je naglasila uključujući i Kosovo, u Evropskoj uniji, a istovremeno videli smo cure nekakvi dokumenti iz diplomatskih izvora, iz nekih zemalja članica o tome da nije vreme za proširenje, da ne mogu da garantuju proširenje, spominje se ponovno uvođenje viza. I ajde da krenemo od toga, dakle, da bi bile uvedene vize, o tome moraju da se naravno saglase sve zemlje članice, ali očigledno da neko govori o tome. Koliko je realna mogućnost, to je pitanje za obojicu? Pa ja ne verujem da je. Naravno, postoji jedan problem vezan za tražioce azila sa prostora kojim je odobrena vizna liberalizacija, između ostalog i Srbije i Albanije, donekle Bosne i Hercegovine i Makedonije. Taj problem je postojao i ranije, on je cikličan. Sad je opet jedan značajan broj aplikacija došao iz ovih zemalja i to je negde upalo neku crvenu lampicu da se prosto neki mehanizmi odvraćanja ljudi od traženja azila u zapadnoevropskim zemljama, to je zemljama Šengena, naprave u našim ekonomijama na Zapadnom Balkanu kako ne bi došlo do ukidanja same vizne liberalizacije. Opet kažem, mislim da je to bilo negde 2014. 15. bio je sličan problem. Sada se ponavlja ponovo, ali ja ne verujem da zemlje Šengena mogu da nađu zajednički konsenzus da ukinu prosto bezvizni režim kao jedan od najvećih tekovina evropskih integracija na ovom prostoru.
ali svakako jeste za zabrinutost, svakako jeste za razgovor, za uvođenje nekih novih mera koje verujem da će se i desiti. Mislim, uvođenje novih mera u Srbiji da se spreči takav priliv ilegalnih migranata u Evropu? Da, upravo to. Mislim da je to ključni. Mi ovde ne pričamo o migrantima, mi pričamo o građanima Republike Srbije koji traže azil u zemljama zapadne Evrope. Dakle, migriraju u Evropu. Migranti i Srbi. Pa, kažemo, građani Srbije. To mogu da budu i etnički Srbi, ali i ostali pripadnici ostalih nacionalnih zajednica. Ali svakako ne mislim da je to toliko problematična situacija. Međutim, ovde, ako mi dozvolite samo jednu rečenicu, hteo bih da svi ovi dokumenti koji isplivavaju pokazuju koliko je Evropska unija jedan kompleksan mehanizam i na neki način i su hteli i ovu posetu Ursule von der Leyen da prosto minimizuju. Ja bih opet napomenuo da je ovo njena prva poseta regionu, hteli su da prosto je prikažu možda u nekom manjem značaju nego što to zaista jeste. Pa, eto, recimo Reuters koji je kasnije demantovano to što je pisao Reuters, ali zanimljivo je da dolaze tako neki glasovi u ovom trenutku. Reuters je to objavio, izvinite, na osnovu internog dokumenta u kojima uvidi i na osnovu izjava četvora diplomata. Dakle, s novinarske strane to je sasvim dovoljno da se objavi tekst. Pa vidite, postoje različite izjave različitih diplomata. Ursula von der Leyen je došla u region da pokaže na neki način značaj zemljama Zapadnog Balkana, da Evropska unija još uvijek računa na njihovo članstvo i da na neki način u zapadnim medijima podigne promoviše značaj evropskih integracija ovih ekonomija u Evropsku uniju. To je na neki način jedna simbolična poseta. Mi smo jako daleko od Evropske unije, to je između ostalog ona i rekla, ali značaj njene posete u simboličkom smislu je vrlo bitan i mislim da po meni je indikativno da su se baš u ovom trenutku pojavili takve izveštaje. Šta vi mislite, profesori, jesu to neki probni baloni koje neko iz Evrope želi da pošalje? Prvo, tu su svi strpani u isti koš. Vi imate, recimo, Gruziju i Moldaviju koje uopšte nisu, ja mislim da nemaju ni sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Imate Albaniju koja ima sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, a njen je cilj da oslobodi kretanje robe, ljudi i kapitala između Albanije i ostalih država članica. Mi imamo sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, plus ušli smo u pregovor, otvorili smo 18 poglavlja. Znači, nismo svi prvo u istoj situaciji. Druga stvar koju treba imati u vidu jeste da bi bilo katastrofalno, recimo, da zemlje koje je ušla u pregovore i koje je otvorila određen broj poglavlja i koje se bori da se otvore nova poglavlja, da se ukine njenim građanima pravo na slobodu kretanja, imajući u vidu ove dve stvari. Sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, a onda plus i činjenica da su pregovori otvoreni o ulasku u Evropsku uniju. To je, za nas bi bilo to zaista katastrofalno. I sama druga stvar koja je ovde takođe bitna je da se broj azilanata, odnosno broj ljudi koji traže azil u Evropsku uniji, a koji dolaze iz Srbije, stalno smanjuje. I sve ih je manje i manje. A ne samo to, nego i minimalan je broj ljudi koji dobije azil u Evropsku uniji. Zato što očigledno da države članice Evropske unije smatraju da je Srbija nije zemlja problematična i da ti ljudi koji traže azil, pre svega traže to iz ekonomskih razloga, žele da se zaposle u Evropskoj uniji, a ne zato što su nečim ugroženi kod nas. Prema tome, ako imamo u vidu sve ove elemente, sve ove činjenice, mislim da je ta informacija Reutersa bila poprilično bombastična. Sad, o čemu se radi? Nije to Reuters objavio, dakle, EU Observer je objavio, a Reuters o... Onda je, da, drugi izvor. Ali, mislim, priča je bombastična, mada, pazite, ja uopšte ne isključujem da je to tačno, da je bilo određenih razgovora, jer, pravo da vam kažem, 20 država članica, imate toliko diplomata, o svemu i svačemu se priča, tako da tu... I upravo je to pitanje, dakle, Evropska unija su sve te zemlje članice posebno, ali tu imamo i Evropsku administraciju, dakle, Evropsku komisiju, Evropski parlament, savet i tako dalje. Ko je taj ko donosi zvanične stavove? Dakle, da li možemo jedino zvanično da računamo ovo što je Ursula von der Leyen? Ne, pazite da vam kažem. Što se tiče Ursule von der Leyen, ona je bila danas vrlo iskrena i konzistentna i sledi jednu liniju koju sledi Evropska komisija. Šta je Evropska komisija? Evropska komisija je jedna nacionalna institucija koja vodi računa o interesu Evropske unije kao celine, a ne o državama članicama. I one imaju stalno jednu konstantnu politiku da podržavaju proširenje Evropske unije,
I u tom smislu vidio sam neke sarkastične komentare na izjave Ursule von der Leyen. Ona uopšte nije bila neiskrena. Ona vodi politiku koju vodi u stvari komisija. Znači, želi da se otvore pregovori i sa Makedonijom i sa Albanijom. Želi da Srbija otvori nove, odnosno da otvori te klastere napokon. Znači, međutim, koja je uloga Evropske komisije? Ona daje impulse Evropskoj uniji, ima autoritet određeni. Ali krajnju odluku donose Savet ministara i Evropski savet. Znači, to su međudržavni organi. Tako je, države članice, gde vi imate predstavnike država i, što je najgore, u ovoj oblasti proširenja i u oblasti spoljne politike potreban je konsenzus. Inače je pravilo u Evropskoj uniji, odnosno, da kažem, opšte je pravilo da se odluke donose kvalifikovanom većinom, znači to je 55 ministara za i koji čine 65% stanovništva Evropske unije. Međutim, u ovim posebnim slučajima spoljna politika, proširenje, potreban je konsenzus. I to je naravno problem u proširenju. Prema tome, kao što ste vi rekli, Evropska unija jeste kompleksan mehanizam. Naravno, ona je zahteva reformu, nedovoljno efikasna. To je očigledno naročito sa 27 država i mi imamo taj problem. Naročito što nije izvršena ni reforma tog institucionalnog sistema za koju oni znaju da je relativno spor, neefikasan u mnogim oblastima i onda kažu nam sačekajte dok mi prvo uredimo našu kuću pa ćemo onda primiti vas u članstvo. To je nešto na šta je i Emmanuel Macron, francuski predsjednik, govorio još kada je došao na to mesto. Sada posle Angele Merkel, mnogi analitičari smatruju da će zapravo Francuska biti ta koja će, vidjet ćemo, ali preuzeti primat u Evropskoj uniji od Nemačke i u tom kontekstu sada i kada, bez obzira na posetu, odnosno na izjave iz Evropske komisije, kada imamo ovakvo raspoloženje pojedinačnih država članica i same Francuske koja kaže nema proširenja dok se mi ne reformišemo iznutra, kakva je onda evropska perspektiva? Evropska perspektiva je sigurna, ali dalekosežna. Hoću reći da nije jednostavno za Srbiju, a ni za ostale ekonomije na Zapadnom Balkanu da dođu do željenog članstva. Taj period će svakako obuhvatiti jako puno godina. Ne verujem da može to da se desi u ovoj dekadi. A svakako, jedan od problema je i na strani Evropske unije, upravo ono profesor što je objasnio, da je potrebna reforma same Evropske unije kao mehanizma da bi oni postigli taj kapacitet za proširenje. Ima tu dosta i problema sa naše strane. Videli ste i samu posetu Ursule von der Leyen da u svakoj ekonomiji gde god je bila, ili su se žalili na unutrašnje probleme, ili su se žalili na probleme sa susedima. I prosto ona se ponašala kao psihijatar slušajući sve te probleme naših naroda sa ovih prostora. Svako imao zameku na nekoga i takav region prosto ne može ići dalje i ne može se približiti ka Evropskoj uniji. Ona je poslala jednu pozitivnu poruku, svakako je dobro da je bila. Danas je i promovisala neke od značajnih investicija Evropske unije, koje također predstavljaju jednu veliku tekovinu, ali što se tiče samog proširenja, to je jedan dug put, što je i ona danas napomenula, i na tom dugom putu treba i mi da se pripremimo dobro, ali svakako i Evropska unija. Da, kad smo kod tog dugog puta i sada imamo ovaj... Ovo je Reuters objavio, dakle, da Evropska unija više ne može da pristane na davanje garancija za buduće članstvo u balkanskim državama kojima je obećano mesto u Evropskoj uniji. Dakle, koje poruke sada građani koji razmišljaju o Evropskoj uniji treba da slušaju? Dakle, ako je ta poruka Reutersa tačna, ona je katastrofalna. Prvo, pa katastrofalna je za samu Evropsku uniju. Danas je otvorena pruga koja vodi iz Evropske unije u Evropsku uniju. Prema tome, Srbija je potpuno jedan deo koji je na neki način okružen, integrisan u Evropsku uniju i ekonomski i po broju ljudi koji odlazi da radi u Evropsku uniju i po broju investicija Evropske unije i po razmeni. I sada da neko kaže ne, mi nećemo integrisati Srbiju, ali hoćemo Bugarsku, ali hoćemo Grčku, ali i Hrvatsku hoćemo, to je besmislica. Sa geostrateškog aspekta evropskog, to je takođe jedna katastrofa i besmislica. I mislim da Evropska unija mora da se sabere i da shvati šta je njen, pre svega njen interes, a onda i interes i ovih naroda koji žive na ovom prostoru. Mislim da je pre svega u njenom interesu da integriše Srbiju, Crnu Goru, zatim, jer pazite, ne može ona sve nas da integriše u isto vreme. Mi smo u različitim situacijama, na različitom nivou pregovora o članstvu.
Ali mislim da prvo treba da krene od Srbije, koja je vrlo važna, ima veliki broj stanovnika, kad je reč o ovom regionu, ima privredu koja je u relativnom usponu. Naravno, tu je Crna Gora i druge. Da li je ovo idealno rešenje, možda nije najbolja vaša televizija da pričamo o tome, mislim da previše država na Zapadnom Balkanu, to je moje. U redu je sve da pričate na našoj televiziji. Ali mislim da je previše podeljen, rascepkan ovaj prostor na mnogo država i da to isto predstavlja prepreku. Vidite i Kosovo, Crna Gora, Makedonija, Bosna i Hercegovina koja je podeljena praktično dva identiteta i to komplikuje strahovito stvari, ali tako je kako je, ali mislim znači, da Evropska unija pre svega ima interes zbog sebe da nas integriše. Kad govorimo o ovim radnicima koji odlaze, evo videli ste šta se dogodilo u Velikoj Britaniji kada nema te fluktuacije radnika, kada je Boris Johnson zatvorio granice za evropske radnike, odmah smo nastale nestašice i problemi, jer nema dovoljno radne snage za određene poslove. Prema tome, kada sve to imate u vidu, mislim da je velika greška napravljena. Mislim da je predsjednik Macron možda napravio, nije imao dovoljno iskustva kada je došao na to mesto. To je inače veliki presedan u francuskoj političkoj istoriji, da je čovjek sa toliko malo političkog iskustva postane predsjednik zemlje. Mislim da nije imao dovoljno iskustva i da je zaustavio jedan proces koji je još tada trebao da se reša. Vidjet ćemo ko će li dobiti i novi mandat. Ali ono što još je zanimljivo što piše Reuters jeste da se sve ovo zapravo dešava u oči samita u Sloveniji gdje treba da se sastanu lideri Evropske unije i Zapadnog Balkana i gdje su pokušali, kako se ovdje kaže, da Evropska unija je planirala deklaraciju kojom predstavlja svoje obećanje dato pre 18 godina o nedvosmislenoj podršci evropskoj perspektivi Zapadnog Balkana i kažu da o tome nije bilo, da, i da o tome nije bilo dogovora. Dakle, hoćemo li moći već sljedeće srede u odnosu na to da li se ta rečenica bude izgovorila ili ne, da čitamo. Vidite, te 2003. ili 2004. godine, 2003. na samitu u Solunu je obećano članstvo zemljama Zapadnog Balkana. Danas je obećana evropska perspektiva. To nije samo igra reči, to je igra i značenja. Nama je potrebno članstvo, nama nije potrebna perspektiva. Perspektiva znači da možda u jednom trenutku, ako mi budemo bili dovoljno lepi, umiveni i sređeni, možda može Evropska unija da nas prihvati, a članstvo znači da možemo postići to na jedan način, meritokratski, koji svi očekujemo. Ja mislim da ovde, kada je u pitanju integracija cijelog Zapadnog Balkana, a i Srbije svakako, igraće geopolitika i geostrategija će igrati jednu jako važnu ulogu, ono što je i gospodin Zečević napomenuo, da ne može Evropska unija držati ovaj region van svojih tokova i van svojih ingerencija. Ukoliko se to desi, desit će se učešće nekih drugih stranih faktora, nekih drugih geostrateških centara, koja ona prosto ne može u svom mekom trbuhu, ne može da dozvoli. Otuda verujem da će vrlo brzo doći do nekih promjena u samoj Evropskoj uniji o tome kako će posmatrati Zapadni Balkan. Sada imamo, recimo, jednu veliku konferenciju koja se odvija na temu budućnosti Evropske unije. Nažalost, zemlje Zapadnog Balkana nisu adekvatno uključene. Na neki način Evropska unija i zemlje Evropske unije, zemlje članice nas posmatraju kao jednu nebitnu periferiju koja stalno generiše sukobe, ali život ide dalje. I ta periferija mora da traži svoje mogućnosti za razvoj, za prosperitet, tako da ili se spominje često i različiti modeli integracije, dakle soba, odnosno krug prijatelja umjesto same integracije. Da li bilo šta drugo može da ponudi zamenu za članstvo u Evropskoj uniji? Dakle, neka vrsta prijateljskih, dobrih odnosa regiona sa Evropskom unijom umjesto samo članstvo? Vidite, kao što sam malo pre rekao, mislim da proširenja neće biti u narednih 10 godina. Postavlja se pitanje šta će biti s ovim regionom u tih 10 godina. Mi ne možemo da zamrznemo život i situaciju, prosto region će ići u nekom toku. Ako pogledamo kako je region išao od kad je Juncker rekao nema proširenja u mandatu ove Evropske komisije, vidimo veće učešće Kine, značajno učešće Rusije na ovom prostoru. Što i sada po svim izveštajima Evropske komisije vidimo da je to njima napravilo jednu značajnu pometnju, jedan značajni problem.
Ukoliko ne žele da se tako nešto desi i u narednih 10 godina, moraće da dođe do neke transformacije. Moraće doći ili do drugačije metodologije koja nije zaživela, ili će doći do različitih nivoa članstva. Sad tu imamo različite tumačenja, različite predloge, ali verujem da vrlo brzo mora doći do nekog rešenja kako će se tačno primiti, kako će se tačno prihvatiti zemlje Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Upravo ovo što je spomenuo gospodin Miječić, u jednom od ovih procurelih dokumenta kojima večeras pričamo, spominje se i to da je Srbija nabavila prvu u Evropi vakcine od Kine i na neki način se pribojavaju uticaja Kine i Rusije u ovom regionu i kako pokazuje Evropska unija da se toga boji, odnosno kako pokušava to da spreči? Evropska unija se boji zato što je nedovoljno aktivna na ovom prostoru. Prvo, Evropska unija nije smela da dozvoli da Srbija dobije prvo od Kine, nego je prvo trebala Evropska unija da da Srbiji. Ali Evropska unija nije imala ni samo za sebe. Jer mi smo učestvovali u tom programu i trebali su da vode računa da kada smo tražili medicinsku opremu, da su oni rekli da nemaju, da kada smo tražili, onda se predsjednik Vučić okrenuo Kini. Druga stvar, ja apsolutno podržavam ovu politiku projekata. Ali gde su oni bili do sada? Da li su oni možda zakasnili sa tom celom pričom? Zašto su dozvolili Rusiji i Kini da, evo sada Evropska unija gradi autoput i gradi železnicu? Gde su bili do sada? Zašto su to dozvolili? Znači, Evropska unija mora da ima veće ambicije ovde. A kad govorimo o veće ambicije, to govorimo o većim investicijama na prostoru Srbije. Pazite, ranije, kada se neka država spremala za članstvo, upravo su tu bile glavne investicije. U Španiji, dok se spremalo, u Portugaliji, u Grčkoj, čak i u ovim državama Istočne Evrope. Mi smo dobili vrlo malo sredstava za razvoj. Evropska unija to mi morala da vodi računa. Kada dobijete 200 miliona godišnje evra, znači, sigurno je da vam to nije dovoljno, a vi ste zemlja koja je bila pod sankcijama, a bili ste bombardovani pre toga. Znači, morate da negde generišete sredstva za razvoj. I mi smo se okretali tamo gde ih je bilo. Znači, tamo gde je bilo novca za investicije. Ali mislim da je to greška Evropske unije. Oni su to sad shvatili. I zato je došla Ursula von der Leyen i zato je otvorila ova dva važna projekta. Ja podržavam svaku inicijativu, odnosno podržavam tu filozofiju IPA3 fondova. Znači, mi predložimo projekte, oni učestvuju sa sredstvima. To je sasvim korektna filozofija. Ali ne može, morat će da bude, i mislim, vidim da žele da prošire sa 500 miliona na 600, još 600, dodatnih 600 miliona, što je dobra ideja. Pazite, ne možemo mi imati manje od milijardu investicija iz Evropske unije ako Hrvatska u narednih 10 godina očekuje 10 milijardi. Prvo, Hrvatska je članica Evropske unije. Bez obzira, upravo kako misli da stignemo. Kako misli da stignemo članice Evropske? Kažu često iz Evropske unije da se potcenjuje zapravo pomoć i novac koji Evropska unija ulaže u ovaj region i da se precenjuje ona koju Srbija dobija iz Kine i Rusije. Pa iz profesionalnog razloga ne bih voleo o tome da pričam, ali bih hteo da napomenem jednu drugu stvar. Recimo, IPA 3 paket od 2021. do 2027. godine. Dakle, novčani fondovi Evropske unije. Novčani fondovi Evropske unije za zemlje Zapadnog Balkana i Tursku iznose 14 milijardi i 162 miliona. Za isto vreme alokacija za Hrvatsku je 14 milijardi i 162 miliona. Za Hrvatsku je alokacija redovna 14 milijardi i ima još jednu alokaciju koja se zove New Generation of European Union, još 11 milijardi. Znači, to je ukupno 25 milijardi će dobiti Hrvatska. Ali Hrvatska i učestvuje u budžetu Evropske unije za razliku od Srbije. Ali mi više ne možemo nikada se razvijemo do nivoa da mi možemo da uđemo u Evropsku uniju. Tako je. Razumete, mi kad dođemo 2028. kad se završi ova budžetska alokacija, Hrvatska će biti toliko ispred nas, kao što je Rumunija sad jako puno odmakla, kao što je Bugarska već trči jako puno ispred nas, mi više nikad nećemo uhvatiti taj korak. Kako onda možemo? I otuda je Srbija jedinu šansu imala u traženju investicionih kredita od trećih zemalja. Od Kine, od Rusije, od Azerbejdžana i od Turske. Jer, naravno, tu ima i nekih drugih
tema o kojima možda nemamo vremena da pričamo. Ali jeste činjenica da Evropska unija je izašla sa connectivity agendom koja nije davala dovoljno sredstava da može da se razvije osnovna infrastruktura na ovim prostorima. Kako onda možemo da tumačimo evroentuzijazam Srba? Evo, istraživanje Ministarstva za evrointegracije kaže 57% građana podržava ulazak. Što u osnovi evropski proces, evropske integracije je jedan fantastičan proces. Dobija se mnogo, ljudi putuju, više se kreću, slobodno putuju. Taj evro za mene je isto fantastična stvar. Ja uopšte ne, recimo, slažem sa nekim stvarima koje je Orban pokrenuo vezano za natalitet, ali ne slažem se, mada izgleda da nema rezultata, ni on sa tim njegovom politikom nataliteta. Ali se ne slažem, recimo, Mađarska nije uvela evro, a podržavam, recimo, Hrvatsku i Sloveniju koji žele da uvedu evro. Mislim, ovo kad ste vi govorili o ovim različitim krugovima, to je neka opsesija nekih naših teoretičara, nije cilj Evropske unije da ima različite krugove. Cilj je da budemo svi u istoj situaciji, da bi mogli lakše da se krećemo, lakše da poslujemo, lakše da tako kažem, to je jedan prostor slobode. I to je jedan fantastičan projekat. Naravno, problem Evropske unije danas je to što je reč o kući bez krova i prozora, odnosno kući koja ima krov, ali nema prozora i vrata. Tu duvaju razno razni vetrovi. I mislim da Evropska unija u narednom periodu mora da se dogradi. Ako ne uspe da se dogradi, onda je ona zaista u problemu. To je jedan nedovršeni projekat koji može da bude ukružen i onda je i naravno naša, to je onaj vic koji je kružio Beogradom, kad mi budemo spremni da uđemo u Evropsku uniju, onda će Evropska unija da propadne. Znate, to je stara priča. Slušamo ga više od jedne decenije. Hvala vam mnogo na učešću u večerašnjoj emisiji. Završna reč, recite. Pa, kao završnu reč mogu da kažem da je Srbiji mesto u Evropskoj uniji i mi zaista mora da se potrudimo svi kao društvo, ne samo naši političari, nego kao društvo da idemo u pravcu Evropske unije jer tamo je budućnost za sve nas. Hvala vam mnogo na učešću u ovoj večerašnjoj emisiji. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste nas gledali. Sutra o 21 gledajte prvu emisiju direktno sa Minjom Miletić. Mi se vidimo ponovo u ponedeljak. Laku noć.